pues muchas gracias a todos, ¿sí? Hoću danas jedan mini, mini kratki video za vas da snimim, zato što sam lično jako inspirisana i znam da sam to rekla već 100.000 puta i ponavila, ali svima nama treba to da čujemo 100 miliona puta i 100 milioniti put. Želim da vam kažem svima, molim vas, najbitnija stvar od svega jeste da nikada ne prestanete da verujete sebi. Ostanite iskreni svom mišljenju, ostanite iskreni svom osjećaju, ostanite iskreni onome što vi mislite da je ispravno, što vi mislite da je prava stvar za vas. Tako lako skrenemo 100 puta i tako lako se povedemo tuđim mišljenjima ili nekim standardima ili nemam pojma, tako nekim dogmama i stigmama i nemam pojma nijačim, znači ono totalno odlepimo i krenemo skroz nekim drugim putem i uopšte ni ne kontamo, tako idemo i ne kontamo da to nije naše mišljenje, to nije naš put, da to nije naše, ono što je naše unutrašnje biće najviše voli i čemu ono nastoji najviše i ono što je naša svrha ovde. Molim vas, znači nemojte se ravnati ni po kome. Nemojte se upoređivati, nemojte se maltretirati, budite svoji, budite radosni, budite, verujte sebi, zato što govorim to potpuno iz svog ličnog iskustva, zato što ja znam samo po sebi kako krenem da udovoljavam drugim ljudima, kako krenem da se poredim, kako krenem da idem nekim putem koji mi se preporučuje ili koji se od mene očekuje ili šta znam. Znači ja automatski počinjem da se osjećam loše i hvala Bogu danas sam toliko svesna da mogu to odmah da prepoznam i da to eliminišem. A ponekad, nekada davno mi je trebalo, godine i godine su prolazile i meseci i šta znam da uopšte nisam ni kontala šta mi se dešava i zato vam to sada govorim, molim vas. Znači to je najbitnija stvar koja može da postoji. Verujte sebi, vi ste fantastični i vaše mišljenje je ono koje je najbitnije od svega. Molim vas, nemojte skretati iz puta i nemojte tripovati neke tripove. Verujte sebi, verujte sebi, verujte sebi. Ja ne znam koliko puta to da ponovim. To je stvarno, ne znam, najbitnija stvar. Najbitnija stvar od svega. Volite sebe i verujte sebi i uvek kako nešto radite ili bilo što, uvek pitajte sebe koje je vaše mišljenje, šta vi mislite da bi bilo dobro, šta vama najviše prija. Znači samo se time određujete svoje dalje korake u budućnosti. Znači a ne onim šta ko misli i šta se od vas očekuje, šta bi bilo logično, šta bi bilo logično da vi sada preuzmete. Koji korak i šta ja znam kako da postupite. I koliko god da vam to zvučalo i koliko god da znate da ono 99,9% ljudi ne bi to uradilo i ne bi tako postupilo, e vi setite se o mene i ovog mog videa i znači postupite onako kako vi želite. Znači samo onako kako vi želite. Verujte mi da ćete tako, jedino tako biti zaista srećni i zaista će vam dani teći glatko i sva iskustva će biti mnogo, mnogo 50 milijardi puta lepša nego što su ovako kada stajajte na silu i kada ono tripujete i živite tuđ život u sopstvenoj koži. Ljubim vas puno, znači samo kratki motivacijni video za danas i vidimo se sutra. Ćao! Budite svoji, budite samo svoji. Ne znam koliko da vam objasnim koliko je to bitno za vaše psihičko zdravlje i za sreću. Ljubim vas. Ćao!